Pozdrav Saša, od skoro sam počeo da gledam tvoje emisije, od skoro. A, grešiš prijatelju. I nadam se da ćeš nastaviti da snimaš još dugo, dugo jer su emisije zaista dragocene. A, drago mi je da se vama sviđaju, pošto nekome se ne sviđa, ali ima veze. Možeš li da pitaš Miroljuba za moj problem sa krenicima? Naime, moji krenici imaju rupe, kripte, u kojima se nakuplja hrana i koja mi nekad smeta, grebe mi grlo, a nekada ni ne osjetim, već je samo izbacim. I ona je zaista od vrtog mirisa. Jedni doktori su mi rekli da ih vadim, drugi ne, jer nema potrebe ukoliko nemam česte upale, a ja ih zaista nemam, ali znam se često prehladiti. Da li gospodin Petrović ima neko rešenje za moj problem? Pa problem sa krajnicima je problem sa upalom, sa nezdravim životom. Čim se koriguju navike, krajnici se povuku. Znači, totalno je suludo ići na operaciju krajnika. Znači, po vama, što operacija nikad? Suludo. Znači, moraš da pređeš na biljnu ishranu, da piješ dosta vode, da ne jedeš rafinisane proizvode, da poštuješ zakone zdravlja, pročitaj kratku knjigu na sajtu zakonizdravlja.com, imaš knjigu, zove se Čudo izlečenja od doktora Nikolića, pročitaj tu kratku knjižicu, živi po njoj, možeš da urodiš čišćenje organizma, postoji jedan napitak koji se zove raketno gorivo, možeš da popiješ to raketno gorivo za grlo, imaš na internetu recept za raketno gorivo, u litar vruće vode se sipa 20 cijena limuna, 6 do 8 velikih češnja belog luka, 1/4 crnog luka, 1 cm đumbira, 1/4 čajne kašice ljutalave paprike u prahu, ljute paprike u prahu i 1 kašika meda. I to pijuckaj, popij jednom dnevno i koriguj navike i proći ćete.